Da imam dijabetes saznala sam unazad nekih možda mjesec dana, a izgleda da je to priča koja je stara godinama. Ja mislim možda čak i 20 godina, jer ja sam u životu imala strašne stresove koji su me pratili i nizali se jedan na drugi. Ja nisam jednostavno imala vremena da se posvetim sebi niti da mislim o svom zdravlju. I čini mi se da sam zakasnila, a možda i nisam, jer već pola posla sam uradila time što sam se javila ovdje u ovaj ordinaciju, jer mislim, ne može niko da mi pomogne ako sam ja kući i samo mislim da sam da mi nešto ima i da nešto mi fali, ali ne mogu sama da prepoznam o čemu se radi. Prvi simptomi koje sam ja osjetila, to je bilo knedla u grlu. Znači, ja sam osjetila samo da me tu nešto guši. Mislila sam da je to rezultat stresova koji su me pratili. I kad sam se obratila lekaru, lekar je isto mislio da je to neki vid depresije. Ali kad sam uradila analize krvi, ostala sam zapanjena. Mislila sam da to nisu moje analize. Jer šećer je bio, znači glukoza 15, što niko u porodici mi nije imao šećer. Znači, nisam imala nikakve genetske predispozicije da ga dobijem. A i drugi svi rezultati nisu bili dobri. Ja sam se ponovo obratila u laboratoriju misleći da je zamenjeno, da to ni nisu moji rezultati. Kad sam uradila analize, ono je bilo još gore. Šećer je bio 17. Pre nego što sam spoznala uopšte da imam šećer, ja sam mislila kad neko ima šećer da je to kraj sveta. Znači, to je za mene bilo kad sam bila zdrava. A kad sam se znači, prvi korak je, koji je veoma bitan, to je da se čovjek suoči sa time i da gleda istini u oči. A kako je reagovala vaša porodica? Jako teško, naročito suprug. Znači, mislim da je njemu teže palo nego meni. Mislim, on kad je video rezultate, on isto nije mogao da veruje da je to moje. A tim pre što ja nisam imala nikakove, znači ja sam kao bila hrabra, i kao meni nije ništa, nemam nikakve, kad bi me neko pitao kako si, ja sam uvijek rekla odlično. Kad sam otišla kod lekara i kad sam dobila terapiju insulina, ja sam isto mislila da je to kraj sveta. Ali evo, sad je koristim i ništa, živim s tim. Ja sam dosta ovako, kako bi rekla, disciplinovan pacijent. Verujem lekarima i verujem da za svaku bolest ima lek. Znači, samo je na nama sad koliko ćemo da verujemo i da se toga pridržavamo. Mislim, kad bi ja sada došla kući i stalno pričala nije mi ništa i nastavila da živim onako kako sam živjela do tada, sigurno da ne bi bilo rezultata. Ovako, mislim, pre svega promijenila sam način ishrane. Jer sam veoma, mislim da sam živjela inače jednim normalnim životom. Znači, nisam pušač, nisam alkoholičar, mislim da nisam u ničemu preterivala. Ali možda mi je najveći promašaj u životu taj što sam imala neuredne obroke. Znači, moj prvi obrok je bio negdje oko 12 sati. Jer sam ja otišla za poslom, pa po gradu, pa tamo, pa vamo, pa dok dođem kući, ja to kao doručkujem. Ali to je bilo toliko obilno, zato što sam pregladnim i onda nisam imala kontrole. Znači, jela sam, to bi se moglo možda za ceo dan što bi trebalo da pojedem, ja sam pojela za nazovi doručak. Sada sam, znači, poslušala savjet nutricioniste, u stvari, koji radi uz lekara za dijabetes. I ona me lepo savjetovala da trebam da doručkujem između 7:30 i 8:00. Sad ja popijem jedan lek, pola sata pre doručka i pojedem veoma nešto malo što se zove doručak, u pravom smislu reči.
i posle toga, znači to bude između 7:30-8. Pa onda, znači, posle toga užina neka isto blaga da mora na vreme i da se ruča onda. I večera u 7 da bi insulin primila u 9 i posle toga samo šolja jogurta i to je to. I može s tim da se živi. U penziji sam, pa plus radim da bi mogla da održavam porodicu, pa onda imam kuću, imam veliko dvorište, imam baštu, imam cveće koje volim i koje me opušta i bašta me opušta. I to nije, mnogi mi kažu zašto ti i plus svih obaveza to. To, znači mene niko ne tera na to da ja to radim, ali to meni prija. Da idem u šetnju, to nemam vremena. Znači, svi mi to kažu da treba da šetam, ali ja za to nemam vremena. Znači, veoma retko šetam. Neka ljudi ne zapuste i ne zaborave na sebe. Bez obzira kakve probleme životne imali, a ja sam ih imala jako mnogo, ali ne smiju da zaborave na sebe, jer oni, ja sam sebe zaboravila zato što sam se posvetila drugima. Ali ja njima trebam zdrava, a ne sad kad sam bolesna. Iako je još bolesni svi u mojoj porodici, i ko će sad tu kome pomoći? Znači, neka niko ne zatvara oči pred problemima koje ima i ako ih na bilo koji način prepozna u sebi. Kažem, ja sam znači, uopšte nisam, koliko sam bila verovatno psihički opterećena svim i svačim, ja o bolesti sam najmanje razmišljala. A videla sam ja da nešto nije sa mnom u redu, jer mene niko nije mogao da natera da stanem na vagu. Znači, to je meni, pola posla sam već uradila time što sam se izmerila. Znači, ja sam znala da sam gojazna. Ali nisam htjela da stanem na vagu, da se suočim sa činjenicom da imam više kilograma i da se treba protiv njih boriti. Onda nisam htjela da merim pritisak. Ja ga kao nisam osjećala, ali u mojim godinama već sam trebala da posumnjam i da možda imam zdravstvenih problema i da bi trebala da se iskontrolišem. Prema tome, mislim, savjetovala bi stvarno ljudima da im sve što mogu za sebe da urade, to je da dođu samo kod lekara, da pokucaju na vrata, a dalje je sve u rukama struke. Znači, dalje će sve lekari da urade, ali ne može niko kod kuće da vam pomogne. Znači, vi morate da dođete i da kažete ako vas nešto muči, pa onda neko može da vam pomogne. To je kao kad dete plače, pa ga majka nahrani.